U kom si satu prenosa, viš? Ajde, zakuni se da... Zakuni se da snimaš sad na mene. Da. Ma, evo, pokušavam da nađem dijagnozu za ovo što mi se dešava. Sad je sedmi sat, lagano vozi. Love my job, hashtag. Ne, neka F šifra ovo prati 100%. Tu ljubav prema ovom sportu koji nekad može da bude toliko surov i za njih dole i za nas ovde. Ovo i za pretežen, sve oko. Ovo je pretežan dan, ovo je i zbog svega i rezultat i ovo i ono i koliko je sati i koliko me boli glava i koliko sam gladan i koliko mi se kaki piški, sve ovo je... Al kakav način da se počne vlog 6. Loše raspoloženje definitivno zbog svega onoga što je bilo danas, ali guramo dalje. Dobro večer. Sad je dobro jutro, stvarno. Juče je bilo zaganjavanje, juče je bilo toliko teško, toliko... Baš loš dan. I loš rezultat i još neke gluposti se dešavale i svašta nešto. Ti sve vreme pričaš kad si krenuo pa da snimaš? Ne, evo bukvalno 10 sekundi. Praš se sve krenuo. Pričam koliko je bilo vrta dan juče. Joj, baš ono neka teskoba i kiša ona pritisnula. Kiša je bila najljepši deo dana, što se mene tiče. Pa da, ali sve onako zajedno donosi sibilo, znaš, i onda te još to više prinječi u glavu. I još se oteguje onaj meč Medvedev-Zverev, strašan meč je bio, ide onaj taj break i dva puta ovaj servirao za pobjedu i tako dalje. Koliko mi je krivo što nismo bili odmorni i da smo uživali to meč, znaš kako. Da. A opet gledaš šta će sledeće, svaka čast ove. Mnogo luda priča. Meni je mnogo dobro bilo što je Meda u stvari prebacio celu temu na misaonu igricu. I ušao je ovom u glavu. I opet je malo falilo da se Zverev iščupa. Misliš da malo falilo, ima čovjek već lopte servirao za pobjedu dva puta i jedno i drugo, da. Ali čekaj, ovo oba gema nije imao gem lopte, jel tako? Ne. Nego je prvi izgubio 0-40, prvi, ne, drugi je izgubio sa, da, 0-40, a drugi je uzao poen. Eto. Ili obrnuto, u prvom je uzao poen, a u drugom je uzao ovaj nulu. Dobro, ajde, znaš šta, ajde mi ćemo da sednemo, Nino. Koju čuku kupeš? Meni. Ne, ali ovo nisam vidio da je ovoliko ovo nema. Ajde, sad ćemo posle na tenane da ispričamo, da probamo da dođemo do zaključka šta se desilo juče. Što uzimati? Koja? Gledamo, gadget. Moram baki razglednicu da pošaljem. Baki, a? Da, to radim već 40 godina. Stvarno? Zezaš se. E, brate, danas je dosta bilo tih. Zezanje, ali me i dalje fascinira koncept da razglednice postoje kao forma komunikacije i vidiš da se kupuju. Pa kao fora. Da. Sjeti se kad smo bili klinci pa šaljamo razglednice s mora. Sjeti se šalju Snapchat. Yeah. IG story. Nema nešto mnogo ovde zanimljivih. Mislim, ima, ali nije neki izbor prevelikih stvari. Evo su cene, ako vas zanima. Evo, sređuje se plaža. A i ljudi se kupaju, svaka, njima čast. Mnogo toplije zapravo nego ući. I evo turisti, gde ste turisti, ste slikali sve. Evo. Helga from Sweden. E, ajmo popijemo kafu ljudi, molim vas. Ajde. Urke. Kao Urke iz poslednje krugu Monci, brate. I ložiš se na Italiju onako, inače, a? Pa da, baš. Ko igra sad na centralnom terenu? Medvedev Rune.
A, dobar si. Pratim, dobar, a? Pratim više vidi, nego medvedem svoj meč. Na 13-ici, na 13-ici. Privatno snimanje. Evo ga. Da li vidite dobro od sudijske stolice, Felix? Za neku modnu kampanju nešto ima, pa snima, da, jel tako, neka vintage varijanta odela, obuke, beli sako i pantalone, crne cipele. I slika se Monte Carlo. Nema košulju. Da, nema ništa, samo taj sako. A ništa, mi idemo dalje. Idemo dalje, idemo se. Ovde se ne igra više mečevi, 11-ica. Ostaju tribine. Znaš kako kaže ona pesma, odlazi cirkus iz vašeg lepog grada. Petak, četvrtfinalni dan. Dosta mirnije danas. Fokus, pa da, fokus se prebacio na centralni teren. Na ovim sporednim terenima više nema dešavanja. Bublika ovde trenira, ajde imamo Bublikov trening. Evo ga. I ona gužvica tamo gore. Muzeti je na treningu. Već druga mreža ne ide ovi forehand i bubliku nikada. Što bežiš? Pa meni si htio. Pa ne, nego da nam ti sad objasniš ovde šta se ovde dešava. Ovde se dižu krediti. Dižu krediti, ja. Da, ovde se zarobiš i na više godina. I onda potrošiš sve ovde i onda otplaćuješ na rate. Pa da, tu podigneš kredit i onda ideš ovako u krug i potrošiš sve to što si uzeo. I onda plaćaš. Asics, nole te patike gore desno. Evo ja. Pa nema ni crvene i ove plavo naranđaste. Snižene sa 190 na 170. Pobeže loptu. Hoće da prodaje loptu za 15 jura, brate, ali moguće. Ali, zato, aha, šta mi to imamo ovde? Mi imamo našu. Armani. Sergio Tacchini. Gde si ti pobegao iza? Pa ti ovde treba da budeš vodič ljudima. Daj izvadi papiri sa cenom. Zanima te cenu. Evo, Duksić. 125. Čega? Funti, bre. Ojra. Ojra. Ajmo dalje. Mada, fina je kolekcija, ali interesantne boje. Malo retro. Samo tu. Žice, reket i skije. Malo tekstila. Maserati. Ovde potrošite većinu kredita. Možemo kupimo brate, pa ne možemo i dignemo toliko kredita. Nismo kreditno sposobni, crveni smo kreditnom biro. Na onog brata. A čekaj, znači mi ovde možemo u stvari da kupimo majicu Maserati možda. Tako je. A ovo možemo da kupimo Matchbox maket Burago. Jesi ti igrao sa Dićima? Jesam, traumatno. A znaš onda onaj Matchbox francuski? Pa sam volao Bolan Menjačo, to mi je bilo... A ne oni bre, u Tići bre, ono. Jesi igrao 1-2-3? I nacrta stazu na betonu, ma da, digitalna era. To nis. Oficijalni šop, pored. Ej, Nadal. Pa dobro, naravno se uznati Rafa u ovom brendu, ali... Nadamo se da će se Rafa brzo vratiti na teren. Butik oficijalni. Pa manje više isto svake godine, samo se asortiman robe menja. I to je to.
E, padel je ponovo i ovde u fokusu. Dobro, nije strašno, 90 eura je rekao. Cije se jedni kula? A sad, zavisi kako, za koga. A ne znam kako se sveđice. Ti si onu koverticu na aerodromu još uzao, tako da možda tebi nije. A, okej. Ako će se održati vrlo uskoro jedan sjajan meč, ovaj, to ćete vidjeti. Valjda. Nadaljno sam, da. Top za loptice. Napuniš unutra i sam treniraš. Bam, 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 bam. Evi, pošto je to. I Danlop je naravno izašao sa pričom za padel. A evo, ovo je brend koji nije toliko ispromovisan, čini mi se, kod nas, naravno. Ali je po mnogim pričama za svaku preporuku, da ne reklamiram sada, naravno, jako teško poderive patike. Stvarno dugo traje. I evo ga, sad smo došli ovde do terena. A Medvedev i Rune kreću četvrt finale. Inače, u polufinalu su Rubljov i Fritz. Fritz je dobio Cicipasa. Iznenađenje, zaista. Mada, pa i nije iznenađenje. Znaš, kad 10 igraš napravi dobar rezultat, to ne može da bude iznenađenje. Cicipas je odigrao nešto slabije. 6-2, 6-4 je bio rezultat i Rubljov je dobio Štrufa, koji je kroz kvalifikacije prošao, došao u četvrt finale. Stvarno, svaka čast. E, u penjanju, čuli smo da vam je rođendan. Mogli bi da se penjete tamo gore, kad ste već tako hrabri u odabiru vašeg profila. Da ste nam živi i zdravi. Jednu godinu prohodali ste, opasno radite, moram da priznam. Da ste nam živi i zdravi i da se družimo još jako dugo. I niste imali mnogo neiznuđenih grešaka, uglavnom samo vineri, tako da vam je taj racio još uvek ok, samo nastavite. Ne, gledao sam fiskoteku, mislim, sve znam. Gledao si vlog, valjda, ne fiskoteku. Ok, prvo pitanje je, koliko je golova za 8 minuta i 59 sekundi postigao Robert Lewandowski? 5. Bravo ja. 1-0 vodi Mladi Uroš. Pa čekaj, bre, da. A znao sam, gledao sam utakmicu. Like. Čemu je problem onda? Što? Šta si zabao? Ti si rekao da te prosek 5 sekundi da pogodiš tačno. Dobro, ajde, idemo, najedam. Sljedeće pitanje. Koji futbaler zvanično bio proglašen za najboljeg futbalera sveta, a kasnije postao predsednik svoje države? Kako sam vas našao? Kakvo pitanje? Pitanje je Latinska Amerika, ali ne znam ime. Nije. A? Ne bi znao. Hoćemo sa inicijalima? Ne bi znao. Ne, ajde prvo zemlja. Počinje na L. Upre, sad nas. Ajmo inicijale. Dž, V. U stvari, Ž, V. Ne znam. Dominacija voditelja. Bravo ja. Bravo ja. Žorž Vea. Žorž Vea. Ajde. Kako ne znaš, vete. Kako ne znaš. Ovo, ne znam, mi samo sport pratimo, mi ne, politiku ne znamo. Da, rekao si ko da ne znaš o kome se radi. Znam o kome se radi, nema da. Pojma. Treće pitanje je bilo čisto ako bude 1-1, ali ajde ovako. I košarkaško je. Kako se zove trener košarkaškog kluba, grada u kom se nalazimo? Bradović. Aleksandar. Saša. Predrag. Nadim. Ajde, bravo ja. Ajde, bravo ja. Bravo ja. Bravo ja, bravo ja. Dobro. Pa vidi, ovo bi bilo recimo 1-1 na neki način, a? A da izmozgam onda iz glave neko pitanje sad. Dobro, ali onda ide ko je zadnji ima tačno pitanje odgovora, on je pobedio. Gde to piše? A gde je pečat? Tako je u kriskoteci. A gde je pečat? To je u kriskoteci uvek Oliver Mlaka. Ovo je inače mnogo glup kviz generalno, tako da nije bitno ko je pobedio. Bravo vi. Jel imate tremu?
Televizija. Evo se trasa u tremu. Ali da se treme, brate, zime. Hladno je, hladno je. Ali ja volim ovo vrijeme, ja sam bolesnik, ja obožavam. Odradi smo studio, odradi smo četvrtfinalni dan, sad će još Viš da odradi i stand i onda odjavica naša. Koji si uzem? Nemam pojma. Oni koji uzmi onaj drugi, uzmi onaj drugi. Ovaj. Evo mikrofon. Krajčik i Dodig na terenu treniraju. Ne treba da igraju svoje četvrtfinale dubla. Predali im Frici Rune. Pa šta sad kao čekam? Čekamo da mi kaže dečko roll. Danas su u Monte Carlo odigrali četvrtfinalni mečevi Mastersa i to onako kako publika ne voli, ali voli promrzli novinari. Bilo je jako kratko. U prvom meču triumfovao je Andrej Rubljov protiv Jana Lenarda Štrufa, kvalifikant iz Nemačke, Rus je bio favorit i ubedljivo dobio prvi set sa 6-1. Po drugom je bilo malo teže, u taj brej koji uspio da trasira put u polufinale, gde će igrati protiv Tellera Fritza. Ta pobjeda Amerikanca protiv Tsitsipasa možda nije toliko iznenađenje, ali jeste, kako je bilo ubedljivo, 6-6-4 protiv Grka koji je osvojio dva prethodna izdanja u trećem meču videli smo duel između Medvedeva i Runea. Holger Rune je iskoristio umor Daniela Medvedeva koji je samo 15 sati pre tog meča igrao jako težak duel protiv Saše Zvereva i danas je pobedio rezultatom 6-3-6-4. U poslednjem meču derbi Italije na terenu Jannik Sinner i Lorenzo Musetti. Sinner je na neki način osvetio Đokovića i lagano pobedio Musetti rezultatom 6-2-6-2. Prema tome sutra u prvom polufinalu od 13 sati igraće Rubljov i Fritz, a u drugom od 15 sati i 30 minuta na terenu će biti Rune i Sinner. Iz Monte Carlo izveštava Nebojša Višković. Ali stvarno misliš da sad treba odjavu posle ovoga da radimo? Pa sve si rekao, sažeo, ekstra, sve kako treba. Ali znaš zašto treba? Zbog Novaka. Hoću samo da se vratimo na to, znaš. Pa ajde, na dečko, to mora, da. Moti kablove, gasi internet i idemo. Ja motam kablove tamo. E, samo bi, to i radim. Vidi, ne bi te zadržavali, malo je zima, znaš, tako da... Ajde, vidimo se pišem gore. Se posle, čujem. Kao Jim Carrey, ono, cable guy, brad. Posle ne možeš da ga satarasiš. Ajde, pičite lagano, pa se vidimo gore. Na e, možeš ti to sve sam, ono? Ajde. E, možeš ti to sve sam, okej. Naravno, okay. Kao i uvek. E, javi se, idemo zezati. Ajde. Hoćeš da idemo gore, stvarno ste mnogo zime ili ćeš ovdje da iskuliramo da... Ma sve jedno, ja mogu da izdržim, ja sad ono, aklimatizovao, brate. Da. Ajde, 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 kaži mi šta misliš šta je bilo sa Novakom juče? Sa Novakom? Da. Ja ne mogu to da definišem. Ekstremna nervoza izazvana nečim, a to nije samo mučenje na terenu. Da, da. Da, dakle, okej, vetar, okej, sve, okej, ne ide ti, okej, imaš set i break prednosti, kiša i tako dalje, ali Novaka je nešto mučio. Ne osjećam. Da li me bar sliko, ovo jesam. I čekaj sad vidim dok je došlo. Dokle smo stigli. Bože me, sačuj. Pa dobro je, nismo mnogo manuli. E, pa moći ovo da si... E, jesi upalio? Naravno, brate, pa snimate. Da e, odlično. Znači, završilo se sa... Storage full, ne snima više. Katastrofa, ne znam zašto ne prebacuje tamo... Znaš ono, ko kad pričamo telefonom, pa kao, izvini, prekljena se veza, gde si stao? Nemam pojma. Znamo gde smo stali, dakle, neka, neki nekomfor na terenu za Novaka. Nešto što, u principu, nije vezano samo sa igrom. Ne bih želeo da izvlačim bilo kakve zaključke, neke zakulisne priče, ne znam ni ja šta, ali to naprosto nije samo zbog lošeg tenisa. Mnogo ljut posle, netipično, nikada zapravo, ti si radio intervju sa njim i rekao si da ga nikada nisi vidio tako ljutog u životu, što sugeriše da nije u pitanju samo poraz.
nećemo da sada, kako je rekao danas Toni, zaverišemo ili tako nešto, ali verovatno su tu neke stvari koje su ostale iza zavese, o kojima nećemo da špekulišemo, i ono što smo mi čuli je u domenu spekulacije, tako da će tako naravno i ostati, nećemo time da se bavimo kao ozbiljni novinari, ali ja mislim da će to svi biti okej, i to kaže najiskrenije. Dakle, prvo ta povreda, ta laket, to je apsolutno predostrožnost, ništa više od toga, jer on ne bi mogao da igra takav meč, 2,5 sata, tim intenzitetom, jeste se štedio prilikom servisa, ali zato i lupao preko 200 na sat kad je trebalo, što ne bi nikako radio da zaista misli da može da zakomplikuje stvar i da zaista osjeća problem, je li tako? Od broja 1. Slažiš, da. I druga stvar je ovaj taping koji je imao iz zadnje, iz levog kolena, što je bilo u drugom setu, to je isto, malo ga je cinulo, čini mi se, ali to je se. Evo, pazi, Novak se jutros šetao Lavrotom, sa Lavrotom kaže? Larvoto. A? Larvoto. Larvoto plažom, kojemu je odmah tu pored kuće, što ste na kraju kraja videli danas, sa kucom, raspoložen, sliko se sa ljudima, tako da ljudi, on je već to zaboravio davno, mi smo sreli Ivaniševića, pričali sa njim, eto šta je rekao, Zec isto sve u fazova, misli šta da radimo, prosto kaže, tako. Kaže, pa bolje ovde nego u Parizu. Tako, tako. Tako da, onako, u svom maniru je Goran to prokomentarisao, ali definitivno jedan poraz koji, onako, gorak je, ali ide se dalje i ne bi to trebalo da bude mnogo dalje nekih problemčića, čak ne mogu da kažem ni problema. Eto, to je onako tačka na celu ovu priču Đokoviću Monte Carlo ove godine. Tako je. Znaš, ne bih mnogo dizao prašine. Video sam danas, to mi je jako zasmetalo, Novak zbog nje izgubio meč, ne znam, Francuskinja ga oštetila namerno, stalno u njegovim mečima pravi probleme, na kraju kraja on je taj game i dobio. Nije to, ne može to Novaka da izbaci toliko. Ma sam Novak je rekao ljut na sebe, kaže, igru sam očajno. Znači, pa nije pokušao ni da uzme, i čestito mu Zetiju, naravno, pre svega. Dečko igra dobro, svaka čast, sudi nije pomenuo, normalno nema potrebe, samo ljut na sebe i to je cela. Da ne lamentujemo mi više, tako, lagano odjavljujemo vlog. Odjavljujemo vlog, ja šest. Samo, vlog šest, ja samo moram da, sad sam se setio dok smo radili, da vas pozovem ako hoćete da se prijavite na Spok, pišite na budikomentator@gmail.com. Ivane, ti ne moraš, ti si već iskusan komentator, tako da ti će držiš časove, bato moji, ako nisi znao. Za dnevnice ćemo posle se dogoditi. Za dnevnice, za tebe, brate, sve najveći sport klub daje. Ajde, vidimo se, ćao. Ćao. Bravo se krije u svakom danu. Kad iskidaš, reci sebi, bravo ja, i probaj nove Bravo ukuse.